Dobro večer, dragi gledoci. Kao što znate, svaka emisija je specifična, tako će biti i ova. Večeras ćemo negde opet da vam stavimo edukaciju u prvi plan. Večeras će sa nama biti gost neko ko je enciklopedija znanja i njega kada vidite, ne postoji osoba da li je mlađa ili starija da ga ne zna. On je predstavio Srbiju na najbolji mogući način, osvojio je razne titule, osvojio je razna priznanja, punio je razne časopise i on je neko ko je pre 20 godina radio ono čime se danas puni svaka društvena mreža, a to je naravno fitness, bodybuilding, suplementacija, ishrana, svaki mogući video i svaka slika kada uđete na internet je vezano za to. Tako da večeras sa nama Lepomir Bakić. Dobro večer, Lepomire. Dobro večer i hvala ti na ovako divnoj najavi. Odavno me neko bolje nije uveo u emisiju. E pa drago mi, ali kad pogledaš, to jeste tako. Ti si stvarno enciklopedija, nisi ti, ti si počeo kad nije bilo interneta. Ti da bi znao nešto moraš da se potrudiš maksimalno, nema kao probudiš se, uzmeš telefon sa punjača i kao scrolluješ. Bile su neka tri časopisa, atletska gimnastika, Maximus, Olimpija, pa sam iz toga učio, čitao. Stvarno, tad Instagram nije postao. Da, nije ništa bilo. 2005. sam prvi put krenuo u teretanu i izašao na takmičenje i postao državni šampion. A počeo sam da vežbam 2002. To je sve bilo, pa prosto ću ti reći, u teretanu su išli samo kriminalci ili specijalci. Znači, specijalci, vojnici, prekaljeni borci i ovamo kriminalci, ono, robijaši. Da. Znači, to je tako bilo namenjeno. Žene, retko koju si mogao sresti. I bilo je nas, nekih koji smo se ugledali na nekoga, pa je taj nema, neko rekao, e, imaš lepu genetiku, izgledaš lepo, mogao bi na takmičenje. To je bio sasvim jedan zatvoren krug ljudi. Otprilike 1% populacije naše zemlje, Srbije, je znalo šta je takmičarski bodybuilding. Da. Fitness kao grana nije postojao. Fitness je uveden tamo negde oko 2010. I kad je internet malo, kad je internet došao na značaj. Kad je zaživeo. Pazi sad ovo. Ženski bodybuilding je postojao u to vreme. Ali to su žene fanatici. Nije postojao ženski bikini. Nije postojao ženski wellness, nije postojao ženski fitness, ženski modeling, fit modeli, body fitness. To su sad sve kategorije koje nabrajam i danas ih imamo kao kojom se bavi ženska populacija. Muška je postojao bodybuilding, juniori, seniori, veterani i classic bodybuilding. Onda odjednom, od 2010. do 2015. ekspanzija. Ja se sećam 2013. moje svetsko prvenstvo, tada sam pobedio, tada sam prvi put otvorio Instagram. 2013. I bio sam među prvima, zaista ko da si me pratio od prvog dana moje karijere, ono što svi oni danas rade, ja sam radio, ali ne sa ciljem da sebe prodam. Samo sam želeo da delim. Nikakav krajnji cilj u mome mozgu nije postojao, nego sam samo želeo da delim, da ljudi vide da ima tamo neki Bakić koji radi neku čudnu stvar. Da. Delio sam klipove iz automobila, delio sam klipove kada jedem, delio sam klipove kada ne mogu da spavam od dijete i preparata koje sam uzimao, pa sam se vozao gradom. Delio sam klipove s treninga, jutarnju motivaciju koja je meni navirala. I to, ja nisam tad imao ništa i niko od nas nije imao ništa da izreklamira, jer u bodybuildingu i fitnessu tada sponzori nisu postojali. Tada nisu postojale teretane, lanci. Tada nisu postojali... Jedna teretana u gradu kao ovdje, ono, old school. Ja sam vežbao u skloništu. Tu mi i dan danas ponekad odem da vežbam, tu mi je najdraže. U to vreme, kada imaš teretanu na 300 kvadrata, ako danas imamo i po 3000 kvadrata u Srbiji, to je bilo kakve uslove čovjek ima da vežba.
Sad ću reći, fascinantan podatak. 2005. moje prvo takmičenje, 18 godina, 8. oktobar, Aranđelovac, državno prvenstvo Srbije i Crne Gore, ja junior, do 75 kilograma pobeđujem. Ja sam imao samo jednu kantu proteina i postojala je samo jedna suplement radnja. Samo jedna radnja u Beogradu i jedna u Novom Sadu. Ja sam tada završavao srednju školu unutrašnjih poslova u Novom Sadu i tačno znam gde je iz onog Dunavskog parka ono šetalište, gore s desne strane neki sokak, uvučeš se, da je sad neimenom koja je radnja. Prvi na tržištu su oni su iz Novog Sada, krenuli sa suplementima i tamo je bilo nešto kreatin, protein, da, šturo i tri firme neke. Sećam se tog proteina. Kanta proteina, na njemu baseball player. Kao kudara kao baseballku. Max Gainer. To nije bio ni protein što sam pio. To je bio neka mešavina proteina ugljenohidrata, zamena za obrok. Prvo, bio sam srednjoškolac, nisam imao novca. Živao sam od države, školovala me i država. Neverovatno. Ne, sad kad smo tu u školu, ti si završio školu za policajca, ali tako? Ja sam... Nek bi voleo da ljudi čuju, zato što oni misle sad ti si samo kao bodybuilding, ti imaš ozbiljno zvanje što se tiče policije. Ja sam, posle moje osnovne škole i rata koji nas je zadesio, kada sam proteran sa svog ognjišta, moja kuća je u Metohiji, ja sam s Kosova Metohije, grad gde sam rođen je Peć, na granici sa Crnom Gorom, tu je Rugova, tu su Prokletije, preko brda je Berane. Došao u Srbiju, centralnu Šumadiju, Gornji Milanovac, tamo živjeli kao izbjeglice i postanari. I ja da ne budem na tereti majki i ocu, a bilo nas još dvoje braće, mlađi od mene, ja vidim konkurs za Novi Sad, srednja škola unutrašnjih poslova, 14 godina ja imam, obezbeđeno sve. Smeštaj, hrana, uniforma. I mesečno džeparac. U to vreme. 2001. godina. I ja odem. Prijavim se, prođem. Prime nas 350. I ja sam tu završio 2005. kao jedan od 10 najboljih đaka Vukovaca. Posle toga radio sam godinu dana skoro kao pripravnik u Čačku, policajac, pripravnik. Ta škola kad završiš, srednja škola, je isto kao danas kurs. Da, da, da. Tako se zvanje, te budeš policajac. Imaš državnu platu, 18 godina, zadužiš pištolj, zadužiš značku i ideš na pripravnički, odradiš pripravnički, onda te oni rasporede. Odradio je pripravničke, rasporedili mu u Gornji Milanovac, odakle sam i otišao. Tamo mi i roditelji žive. Ja bio nezadovoljan situacijom, s obzirom da sam jedan od 10 najboljih, konkurišem, prve godine me odbiju, nisu me primili, navodno mi nešto bila loša krv. Okej, ja uporan sljedeće godine konkurišem za policijsku akademiju. Od mogućih 60, ja budem 14. na listi, te druge godine, i 60 se je primalo na školovanje iz budžeta. Stvarno nisam imao kako da priuštim sebi fakultet. Iz Gornjeg Milanovca dolazim u Zemun. U Zemun je nekada bila viša škola unutrašnjih poslova. Viša škola unutrašnjih poslova, baš te godine, reformama svim, po nekoj Bolonji, počinje da bude kriminalističko-policijska akademija. Jer su se viša škola i policijska akademija ujedinile. Aha. I to je sada danas policijski univerzitet. U Zemunu, u Cara Dušana ulici. Tamo završavam 4 godine. Nisam bio najbolji student. Nisam bio ni od najboljih, ali moram da kažem da nikada u životu nisam pao ispit na koji sam izašao da ga dam. I prosek mi je bio negdje oko 8,5. Ali me dekan proglasi te 2009. za najboljeg sportistu godine na akademiji. Jer sam sa svim, ja sam u toj pauzi
između srednje škole i akademije, kad sam bio na pripravničkom, krenuo i izašao na prvo takmičenje, pobedio prvo takmičenje, postao balkanski šampion, pobedio drugo takmičenje, treće, sve gde sam izašao, ja sam pobedio. I onda kad sam izašao na akademiju, prve dve godine dok se nisam malo snašao, video kako, i onda u trećoj, četvrtoj sam nastavio da takmičim i opet sam donosio medalje, bio sam i dalje student akademije i oni su mene proglasili. Završava se moje školovanje, stičem zvanje diplomiranog kriminaliste prvog stepena i budem primljen u jedinicu za obezbeđenje ličnosti objekata kao instruktor fizičke obuke i u rukovanju vatrenim oružjem, pošto mi je išlo dobro pucanje. Boga mi dobra zvanja. U tome budem 5 dugih godina. Po završetku svoje školovanja budem podporučnik. Dobijem umeđu vremenu čin poručnika i onda se dešava obrt u mojoj karijeri, kako sam bio neka svetla budućnost, odjednom postajem neko ko je nekome smetao, ja sam proglašen za nekog neprijatelja, države, policije, jer sam bio nezadovoljan tretmanom u jedinici, nisam mogao da izbalansiram sport i policiju. A volio sam više sport od policije. I kao kapetan srpske policije, oni mene suspenduju. Suspenduju me zbog nekog članka u novinama koji sam ja kritikovao rad policije. A nisam nikoga teo da povredim time. Samo sam rekao da nije u redu neke stvari prema meni i da mi se ne sviđa kako moje jedinice, čistačice, ove, oni budu bolje kotirani od mene, a ja u tom trenutku sam neko ko je svaki dan na TV-u, ko je čak i na RTS-u završio prvi bodybuilder koji je bio na RTS-u i dan danas nikad više niko nije bio u Dnevniku 2. Moje drugo mesto u Narodnom klasiku, prva medalja za Srbiju ikada, moja drugo mesto, pričalo se o tome. Sve novine su pričale, srpski matador iz Španije donosi srebrnu medalju, Herkules u srpskoj policiji, to je bilo wow. I onda odjednom te 2015. sve se menja. I odjednom sve što sam bio dobro, ništa ne valja. A dobro, uvek se uglavnom se u životu dešavaju tako neke stvari gde onako kad nekako dotakneš negde ne vrhunac, ali onako postaneš neko ko je prepoznatljiv svuda u svemu i još kad si najbolji u svemu, krenu da duvaju u vetru i sa svih strana. I na vrhu te, da kažemo, kule, samo jednom vuh. Pa, a kako su ljudi reagovali kad te vide tako, ti si tad išao na takmičenje, ti si tad bio izvajan, isklesan. Da. Kako su reagovali kad te vide u uniformi? Joj, kako mi je stajalo lepo. A? Majke mi, ljudi su reagovali, a ja s tom uniformom bio sam u toj specijalnoj jedinici, nisam smeo da izlazim u javnost. Osim ako nije neki angažman. Sećam se, bile su poplave u Obrenovcu te godine, velike, pa su nas pokupili, pa smo svi izašli, to je prvi put da sam se pojavio među ljude. Bukvalno mi smo bili u bazi po ceo dan, vršili treninge, ja sam bio instruktor i radio s njima, a zanimljivo je da mi među sobom, oni su mi se divili, starije kolege, ali to divljenje nije bilo zdravo, već ljubomorno. I onda ja kao mladić došao tu sa 23 godine, tu su ljudi, ozbiljni specijalci, prošli ratišta. Da, znaš, da. On doživljava jedinicu kao svoju kuću. Ja došao, znaš tu, a ja usijan. Znaš kao ja škola, ja sposoban, ja lep, ja zgodan. I onda su me tu sačekali, malo su mi zameštali kod načelnika i tako se to zavrtilo i onda su mene suspendovali. E, kad su me suspendovali, ja sam sam sebe ispisao iz policije jer sam počeo da idem po emisijama koje nisu sportske, edukativne i prikladnog karaktera. Okušao sam se u Farmi tada te godine, pa je onda izbio onaj sukob sa Kristijanom. Pa poslije toga su pisale novine, svašta, skandali, ovo ono. Ušao sam nekako u taj brlog i mulj koji dan danas na svakom ćošku imamo. Jeste. Koji diže taj hajp. Ono, brate, neke lažne svađe, internet ratovanja. Kako ti je bilo da uđeš u reality sa, na primjer, disciplinovan si, sportista, policaj, i onda odjednom uđeš u reality i tu ono bude mase šarena. Da. To svega ima, od onog što si jurio da ga uhapsiš i što si se spremao, znaš ono, i došao si ti kao neki predstavnik zakona. Kako je tebi bilo tada da se nošiš sa svim tim? Ja već tada sam bio
odlučio da neću više biti u policiji. Da, ali ostane ti to, znaš, ono kažu, uđe ti u krv, da, to naš. Da, to je bilo sveže i oni su mene zaista tako izvali tamo i zbog toga su me ubacili. Ja sam ušao, iskreno ću ti reći, u tom periodu, iz finansijskih razloga. Ostao sam bez posla i dobio sam neke sitne pare, ne u napred, nego ono kao biće. Mislim, to sa sitne pare, ali tada mi je bilo ovo. Da mogu dalje, da vidim šta ću, kako ću da se postavim u životu. I 20 dana sam izdržao i sam sam tražio da mi izbace, ali su mi uslovili da nema ništa od ugovora, ja sam prihvatio da nema ništa. Jednostavno, mislio sam da ću doći do izražaja da predstavim neku drugu kulturu i neki drugi model ponašanja u tome. Ja sam tamo svaki dan vežbao, edukovao ljude, pričao, međutim, kaže moji roditelji, to se nikad nije objavilo, jer to njih nije ni zanimalo. Uvijek izlazi nešto drugo. Dakle, i onda dođemo do toga da to nije live. Live je samo jedan sat, dva sata kad nam kažu tamo u live-u ste, a sve ostalo je, brate, ono kako oni hoćeju da ga namontiraju. Da. Jesi se slagao? Kako ti je bilo sa Kristijanom? Znam da ste imali tri dana smo bili, slagali se, poštovali se. Da li onda njemu neko rekao da treba da se zakačimo? Šta je, odjednom se desila neka promjena? Sjećam se kosu, ja nemam gore, sa strane imam, i nisam imao kako da se šišam, on je uzeo brijač pa me je brio. Ja sam njemu moju glavu dao da mi brije brijač. Koliko sam ja pokazao da za mene je svaki čovjek individua i ljudsko biće u kome želim da vidim nečega dobrog i da dam šansu, a da ne budem stereotipan i predrasudan. Da ja sad nešto unapred, a on je robijaš, pa ću ja sad njega da bacim hejt. Ne, svima sam dao šansu i svima uvijek dajem šansu. Možeš biti najgori, možeš biti ovakav, onakav, može da mi se to ne sviđa. Možeš biti, ne znam, gej, možeš biti ove vere, možeš biti ono. Možda ja to ne volim, ne sviđa mi se, ali ja svakom čovjeku priđem kao ljudskom biću. Da. Jer i to nečije dijete. Jer i njemu Bog dao život da živi. Živi ga na način na koji najbolje zna. Ko sam ja da njemu sudim? I tako sam i njemu prišao. Kako ti je bilo dok ti Kristijan brije glavu? Jeste se vi tad raspravljali pre toga? Ne. A ste se sreli nekad posle tih rasprava? Jesmo jednom. I? Vidjeli smo se par puta ovako, ali sreli smo se jednom i popričali. Njih trojica izlazi iz nekog punta. To je bilo posle godinu dana te farme, malo manje, nije punta, polo je bio, negde na Medaku, na Mol pumpi. I ja rekao, evo, gotovo sad, sad će bude katastrofa. Da. Znači, njih troje, ja sam, pa šta mi Bog da. Tako sam razmišljao, iskreno ti kažem. Prilazi on meni i kaže, šta je, Bakiću, šta se kučiš? Ja kažem, šta hoćeš? Ajde, bre, brate, opusti se, to je samo biznis. To mi je rekao. Samo to? Samo to. Potopšao mi i otišao. Hoće on tako kroz reality, voli on tako malo. Ne znam što mislim, on ono zna da je kamera, da. Sad on zna kako je predstavljen to ono sve i za šta ga prati i onda on tu malo, sad ću malo, da pokažem da kosa. Da ne kažem da glumi, ali, brate, on u suštini jedna napaćena duša i nije loš čovjek po meni. Iskreno, to što se tako predstavlja, možda mu je to imidž, to što ga je takav život zadesio, moguće da ga je sam kreirao, ali njemu je najteže sa samim sobom. I zaista ne smatram da bilo šta loše da mogu da kažem posle svega toga. Malo sam izreli i produhovljen i sve ostalo. Mislim da je veliki borac, jer u životu preživjeti sve što je preživao on, provesti 28 dana, ali ne 28 ili koliko već godina u ćeliji, je za respekt, ne kažem za pohvalu, ali za poštovanje. Ranije sam mnogo gledao drugačije na ljudi, na stvari, samo sa one jedne strane, a sad gledam s obe strane, nekako ne zameram. Pa ono što kažu, ono, medalj ima dve strane. Tako mislim, je. Ja sam s njim imao rasprave kroz reality i to, ali mislim ono da ga sretnem bilo gdje uvijek bi se javio. Nemam stvarno nikakav problem, jer mi deluje onako kao showbiz. Znaš ono, tako sad kako je došao, kameri, ali mislim da van kamere nije uopšte showbiz da je brat. Da je okej. Okay. Tako negdje ja onako mislim. Sad pričali smo da si imao, da si izlazio na takmičenja i kako ti je bio prvi osjećaj na bini. Gledao sam
kada si, mislim da je to bilo Arnoldovo takmičenje, kada si izašao i kad si plakao. Koliko, je to, 2015. Koliko je teško to bilo? Mislim, pazi, spremaš se, to je ozbiljno odricanje. Ja sam išao na jednu takmičenje da gledam i to je ozbiljno odricanje. Te godine i s policijom problem, još nije došla ta farma. Ja odlučujem da napravim nešto veliko. U Studenjaku dok sam bio, pošto sam jedno vreme bio u Studenjaku kao student, bila je jedna diskoteka, Studentski grad, i na njoj se prikazuje kao projektor i New York i onaj Spider-Man leti na zgradama. I ja kažem, ujebite, kad bi se našao ovde negde nekad. Prođi mi kroz glavu. Pre 2010, recimo. 2015. odlučujem se za poduhvat Arno Classic America. Moja drugarica Milica Naranđić odu u Ameriku da radi, da živi na crno i uspe 2-3 godine i bude u Njujorku i zaposli se i evo dan danas je tamo. I kaže ona meni, dođi kod mene, ja ću da te sačekam, idemo za Ohio. Ohio je centralna Amerika. Njujork je ovamo ka nama, bliže. Znači taj East Coast. I ja kažem, ajde, ali ne znam ni kako ću tamo, brate. Nemam pare za kartu, treba da se spremim, trebam tamo da platim kotizaciju, treba da budem smešten. To za mene u tom trenutku izgleda misaoni imenica, sam ostao bez posla. Da. Katastrofa. Igram slučaja, dobri ljudi, kao što su Kalabići, familija dole drži pilas Imperial Auto, onda vlasnik hotela Mile Dragić, onda Mila Naranđić, tako pojedini. Kojima sam trenirao sinove ili njih, kažu, ajde ti to možeš, ti to voliš, svi ćemo mi da damo. Jedan mi kupi kartu, drugi mi da 500 evra, drugi mi da isto 500. I tako se nekako nakupilo. Dobri ljudi mi pomogli, moj san ostvaren, ja odu u Ameriku. Ja sam tamo došao da vidim samo, brate, gde sam ja na svetskoj pozornici. Moja mi želja, da Bog da ušao u finale. U finale ulazi prvi u pet. Ako uđem u finale, ja sam šampion. Da. To vreme, neki Srbin, bodybuildingu, to da vrate kod nas, nebitno. Dan danas je nebitno, ali malo je bitnije. 38 takmičara. Prva, druga runda, treća. I meni kažu, brate, dobar si, bit će ovde za našo finale. I oni, kaj pameti, čekam sad za treću rundu za finale, prozivaju ko je ušao, 5 od 38. Prozvaše meni. Au, reko, druže. Kakav je osjećaj? Šok, nisam se nadao. Kažem ja sebi, aj ti ovo sad, čujem ja Milicu, najbolji si. 78, najbolje si. Ona dođe iza u backstage-u, pošto je išla sa mnom svuda. Kaže, lepi ti, možeš uzmeš ovo. Ja kažem, misliš, a? Ona kaže, mislim. Dođe još jedan tu Italijan, trener, Mauro. Kaže, Boga mi, dobar si, za prvo mesto se boriš. Ja dolazim tamo na proglašenje, peto, četvrto mesto, treće mesto. I kod drugog mesta se neki čudan osjećaj javlja. Šta će sada biti? Čeka se, znaš ono. E ja sad sebi kažem, nemoj opet drugi biti, molim te, nemoj opet drugi biti. Ja bio u Evropi drugi na Arnoldu i sad u Americi da budem baš kod Arnolda Schwarzeneggera, a u Evropi je franšiza. Kažem, nemoj, molim te, drugi, budi zadnji. Kada mi kažu, from Serbia, Lepomir Bakić. Brate, nije mi bilo dobro. Moment do kog dolazimo, plakanja. Milica me napušta jer ja kažem, nemoj, molim te sad pored mene, jako mi je teško, a ona bila tu uz mene, ali ja u tom trenutku razmišljam ovako. Joj, te jedva si skupio ove pare da dođeš ovde. Ko zna kad ćeš opet i da li ćeš opet videti ovu prokletu Ameriku? Kako to?
to nisi uzo. U meni je milion emocija. Razmišljam majka, razmišljam braća, razmišljam sin, razmišljam cela nacija, razmišljam, evo, zbog ovih iz policije si trebao da budeš prvi, kako ti se nije dalo. A za bod sam izgubio od nekog Italijana, a tri sudije su bile u Panovu, pošto ima osam, iz Italije. Tako da neki kažu da sam pokraden, ali ja to sad tako neću reći i složit ću se sa odlukom sudija. Možda je zaista trebalo da budem drugi, možda bi već davno digao ruke od bodybuildinga ili ko zna gde bi završio, kako bi završio, da sam tada bio prvi. Jer je moj cilj, moje karijere bio prvo mesto na Arnoldu, koje sam uzeo prošle godine sa mojim takmičarima, sa Damjanom Radovanovićem, jer sam tada rekao, ako ga ne osvojim, ja, spremit ću nekog. Osvojit će ga neko moj. I Damjan ime je osvetio. A vidiš što je to do tvog principa, ishrane i treniranja i svega. Ja sam tri put izlazio na Arnold, tri put sam bio drugi, za ovoliko. Zadnji put kad sam se spremao, četvrti put odem, 2022. pre dve godine, slomio sam noge, pa me je to sprečilo. I onda, rekao, pošto sad više nema, nisi sposoban za sport dalje, taj profesionalni, ne ostaje ti ništa drugo nego da uzmeš sa nekim tvojim. Da neko tvoj za tebe uzme i da te osveti. I izašao sam sa dva takmičara, Aleksandar Lekić, on je bio drugi, i Damjan Radovanović, on je bio prvi. Sad su tvoji? Moj. Je, ali dobro, to ti bude osjećaj kao da si i ti. Znaš, ono, ti isti, si uložio isti, si sav napor. Isti, još sam ja jurcao, trčao oko njih, mazao i vikao im. Umeđu vremenu sam postao internacionalni sudija, pa sam i tu malo prolongirao, lobirao, jer, znaš kako, zamisli, ja odem u Ameriku, nigde živog nikog ne znam, Milica koja prvi put u Ohio sa mnom, putujemo iz Njujorka autobusom 12 sati, ja i Milica, zato što ne smemo se vozimo avionom, jer Milica na crno tamo, uhvatili nas neko, ima da nas deportuju oboje, ma vidi kakav... Ništa darno. Vidi, da, vidi, znaš i kakva je to bila priča. Neverovatna. I onda, kad sam sve završilo, kad me pustio taj adrenalin, jecao sam kao malo dete. E, gledaj, ja sam išao da gledam bodybuilding takmičenja. Dobro. I pazi, kad vas 38, tamo ljudi izađe. Ovde nikad to nećeš vidjeti. 38 je na celom takmičenju. Jel se laktate? Ja to gledam, meni to bude svi nevjerovatno. Svi stanemo ovako, u krug, i onda po pet izlače. Pet, pet, pet. I onda odvoje nas, pa onda ide polufinale 15, pola od ukupnog broja, pa onda iz 15, pet. 3-4 runde imaš. Ali bude ono da se laktate? Pa bude malo. Bude, ja kada sam gledao, rekao, vidi kako to grene lakat i grene... Da. Bude malo. A si ti izlazio sa muzikom, sa pesmom ili... Ne, prvo izlaziš za mesto i onda za plasman finale. I samo petorice u finalu imaju taj slobodan pozing rutin. Aha. To je znači uz muziku prezentacija. Da, to je meni top kad vidim. Imaju momci, evo Adam Mirčevski iz mog tima Alpha Body, je fantastičan pozir, koja je to milina gledati. Imamo trenera ženskog u našem timu iz Hrvatske, Filip Dropulić, on je doktor za pozinge i on sprema naše takmičare i takmičarke. U tom pozingu je najbolji na Balkanu definitivno. Ja moram se pohvalim tim ljudima i ovim takmičarima vrhunskim svim koji su uz mene i pored mene u Alfa timu, koji je najmlađi tim u Srbiji. A kako primaš ti ljude? Sad, na primjer, neko gleda ovu emisiju, hoće da bude, na primjer, hoće se takmičiti. Mi objavimo konkurs. Trebalo bi da taj konkurs bude posle ove prolećne sezone. Prolećna sezona je u aprilu i u maju se završava. U junu ćemo najverovatnije objaviti konkurs za oktobar, kada je jesenja sezona. U bodybuilding sportu imamo dve sezone takmičenja. Prva sezona prolećna, druga sezona je jesenja. Prve sezone su obično kupovi i evropsko prvenstvo, druge sezone su državna takmičenja i svetsko prvenstvo. Tako se to podelilo i nismo dugo objavljali konkurs. Objavit ćemo konkurs za jednu devojku ili dve, vidjet ćemo u junu. Prijave idu preko Instagrama, Alpha Body Team. Svi oni koji su već u tome, oni znaju. Ali zanimljivo je da Alpha Body Team, sportsko udruženje, nastalo iz ljubitelja sporta sa celog Balkana, a prvenstveno iz Srbije, gde okupljamo najbolje reprezentativce koje Srbije ima, pronalazimo mlade talente, usavršavamo ih i omogućavamo da sport se razvije i raste u smeru ka
zajedničkom boljitku svih nas, jednom drugom ja pomažemo. Ja sam prvi organizovao takmičenja, sistem, ne takmičenja, sistem u klubu, da to nije individualni sport. Zaista, bodybuilding jeste individualni sport. I ti znaš, egocentrični, egomanijaci, ja. I taj sport je takav, yes. Takvi su ljudi. Ono, neko to kaže, nadmenost, arogantnost. I čak i u klubovima ostalim dolazi do međusobnih čarki, prepirki, posebno ako su dva takmičara u istoj kategoriji. Oni se mrze kao da su najveći neprijatelji. Znam po sebi, ja sam to radio. Da ne kažem da sam ja svetac. Poučen mojim greškama, želeo sam da napravim tim ljudi gdje ćemo funkcionisati kao fudbaleri. A kako je to moguće? Pa svako mora da igra različitu poziciju. Niko ne smije da bude u istoj kategoriji. Jedini tako može u bodybuildingu da funkcionišemo kao tim. I zaista Alpha Body Team je nešto što se rodilo pre 2 godine i za 2 godine je pobedilo sve velike klubove sa lancima teretana, sa ne znam nija s kolikim kapitalom. Mi smo ljubavlju, upornošću, radom i znanjem uspjeli da postanemo broj 1 po uspješnosti. Nemamo puno takmičara, ali svi su nam šampioni. I otvoreno kažem da smo mi klub šampiona. Svaka ti čast. Imao naš ono film Rocky Balboa i onaj Ludgren kad se pripremaju ponovno, kod njega sve ekskluziva, razumeš, para uneto kod njega za spremanje, ono, milijarde. Rocky lagano, znaš, ono, old school, ali napreduje. Tako da bitno je da ima taj neki duh koji će da veže da to bude kako treba, znaš. Nije džabe da ti daju najbolje sprave, najbolju suplementaciju, najbolje trenere ako to nije to. Ako to nije neka energija u vazduhu koja te onako motiviše. Mora da ide kao reka. Da, bukvalno da teče. Da teče. E, kad smo negde kod svega toga, na primjer, danas se dešava da roditelji pre detetu kupe telefon, kompjuter, gde će da bude 24 časa, da bude zakržljen, da prati tuđe živote, da se fokusira na to. A neće mu dati u teretanu, nećeš narasti, smanjiti se mišić, razni neki mitovi imaju. Kako bi ti prokomentarisao to što sad dosta dece imaju problem sa gojaznošću, jedu katastrofalnu hranu, non stop su na telefonu i uopšte neće da treniraju. Neće, on ide sa sporta da bi došao kući da vrti TikTok. Prema statistikama zdravstvenim, kardiovaskularna i srčana oboljenja kod nas su na drugom mjestu. A uzrok je preterana gojaznost i kaže se da u Americi je 78% gojaznih. To znači 22% normalnih. Shodno tome, kod nas ne verujem da je toliki procenat, jer je Amerika najgojaznija zemlja na svijetu, ali otprilike 50% populacije nam je gojazno zbog stila života, neadekvatnog vremena posvećenog sebi. Jer rad na sebi može biti umni i fizički. I jedno i drugo podrazumeva rad na sebi. Taj rad na sebi nije puko usavršavanje kroz školovanje i čitanje i edukaciju na knjigama, ali ne samo knjigama, danas po telefonima i po kompjuteru, već je i lična higijena. A u ličnu higijenu, kao što je pranje zuba, smatram momenat vežbanja i fizičkih aktivnosti tokom dana. Ta fizička aktivnost bi se mogla ogledati u najminimalnijem šetanju 10.000 koraka na dan, pola sata konstantnom šetnjom, vožnjom bicikla, rolera. Ne govorim o teretani i nemoj da pomisle tvoji gledovci da ja aludiram na bodybuilding i na teretanu kao jedinu opciju i mogućnost za vežbanje, odnosno za rad na sebi kroz ličnu higijenu i održavanje svoje fizičke spremnosti, izgleda i zdravlja. Na taj način može to biti i karate, bilo koji sport. Međutim, izostanak vremena
prebrz život, previše obaveza, roditelji ne mogu da posvete svoje deci i na taj način deca su zarobljena u telefonu od malih nogu, jer je lakše da kad mu se da telefon bude tu siguran u kući na mestu, nego ako ode negdje s drugarima, a ne može da ga isprati otac, da se negdje dete ne povredi ili ne izgubi. A i manje je sve više tih drugara koji bi se okupili da rade neku, da kažemo, dečju igru, žmurke, ne znam ni ja, trčanje, futbol, tako da, futbal, koš. Mada, nije tako u našim manjim mestima i selima. Moj sin je odrast u Raškoj i dok nije stasao, kod njih je još i dalje imalo toga da idu jedan u drugu s loptom po kućama. Da, ono što u Beogradu odavno ne postoji zadnjih 10 godina. Domaćice, majke preokupirane svojim usnama, izgledom, silikonima, ne mogu djetetu da spreme da jede, ne kritikujem ženu uopšte, samo kažem realnost i pričam ono što vidim, nažalost, pa mnogo puta sretnem dete koje je u razvoju i gdje mu hormoni bujaju, a ona ga nagoji fitoestrogenima ili ti GMO iz McDonald'sa, da ne kažem ja častan, pa ne jedem McDonald's, pojedem ga, nažalost, jer brz život opet. Da. Ali bar u tim razvojnim godinama trebalo bi obratiti pažnju. Ok, ako kažem sad šta jesti, kako se živeti, a nismo na selu, trudit ćemo se koliko možemo, ali baš mek ne moramo. Eto, ili, znaš, odvoji vrijeme, kupi, nauči dete osnovnim navikama u ishrani da jede čisto. A ako kažem čisto, to bi bilo zdravo. Ali šta je sad zdravo? Pa je bar da ne jede šećere i da ne pije Coca-Cola i da ne jede hleba puno. Eto, za početak savjet za svaku majku. Jer ako nema aktivnosti, ako ima nasledan faktor kroz oca ili majku, gen za gojenjem, neizbežno je da će tako dete postati fizički nesposobno. A ja ne znam da li ima neki roditelj koji želi i voli da mu dete bude fizički nesposobno. Evo, ja iskreno vam kažem, ja prihvatam pre da moj David bude nepismen ovako, nego fizički nesposoban. Ne zato što sam ja sportista, nego ovo može i da pročite, da nauči i tu školu i to sve završavaju i treba, ali brate, ne mora onda bude genijalac. Da. Ali bar nek bude pristojno sposoban da može potrči, skoči i to je jedan preduslov. Da. Ja negdje smatram da ono kad vidim negdje i sebe kad sam imao oca, treniram, nemam takmičenje, nemam prošlo da ja mogu sad u nekom sportu uspjeti. Ali volio bi da danas sutra ako moje dete u nekom problemu, da ja kao otac mogu da dođem. Da se ja pojavim, doći će mi tata, zamisli ja dolazim sa štapom i imam salo oko stomaka, ne mogu da se pokrenem, umorim se od auta do škole. A dosta toga oni gledaju u nama i vide. Mene pitaju kako je tvoj sin, onako izgleda, da, tvoj sin isklesan, da, šta on radi i to, teraš ga, maltretiraš ga. Ljudi, verujte mi, nikad ga u životu nisam probudio da ide na trening. Nikad mu nisam rekao da to treba. On to ima u sebi. Ni mene niko nije terao. S tim što on nema u sebi da uči školu, ne želi da završava škole, a ja sam imao da se na svakom polju usavršavam. I dan danas sa 37 godina usavršavam se. Kada više ne mogu da radim na svom telu kao nekada, pišem knjige. Organizujem tim ljudi, pomažem ljudima da kroz njih živim i jednostavno i dalje se takmičim i kroz njihove uspehe i dalje u meni sportski duh gori. Svaka ti čast. I treba to tako da traje. To će trajati. Moj tata, na primjer, ima 64 godine. On je čitav život košarka, bicikli, trčanje, trening, teretana, zgibovi. Samo je mora da vežba. Znači, on radi 8 sati, ali kad dođe, on mora da vežba. On i dan danas vežba. Uđe u krv. Uđe, on ne može. On danas, ako ne vežba, on će se razboleti. I ja malo pre kad sam ti rekao, ja sam tebi donao jednu knjigu i potpisao sam ti je. Hvala ti puno. Ovo je moja druga knjiga.
Prvu sam izdao pre 2 godine, ovu sam izdao prošle godine, u planu su još 2 knjige. Pišem o osnovama. Nisam teo da se baziram na specijalizovano takmičarski bodybuilding, male grupacije ljudi koji će to na kraju raditi. A mnogi ljudi sada idu u teretanu, neki iz trenda, neki iz radi zdravlja, neki da bi tamo nekog upoznali, neki da bi se slikali, ali bitno je da idu, da rade na sebi. Pokrenuli su se. Bitno je da se nešto dešava. I na taj način, kao što smo ušli u emisiju, rekao si, mnogi sada pričaju, gde god uđeš, imaš neko nešto kaže, neko nešto zna o suplementima, neko nešto kaže o treningu, ali znaš kako oni to kažu, neki? Oni ovako to kažu, snimaj. I on pred toga uzme, pročita temu iz, recimo, knjige ove ili neke druge i onda, sad ćemo da pričamo. A nekima čak ima i onaj plato iza pa im piše šta treba da pročitaju, jer kad nose naočare, vide se slova, jel pozadi neko im drži telefon. To su ti novi influenceri koji su u teoriji jaki, najjači, ali nijednom se nisu skinuli u gaće. Kad kažem skinuli u gaće, to podrazumevam, obojili, doterali telo i stali sa sebi ravnima i jednakima pa pričali. Tako je, nećeš vidjeti nikad u TV duelu, pošto sam ja mnoge zvao na TV duel, jedan na jedan. Da pričamo na svaku temu, a sudija da nam bude voditelj pa da nam postavlja pitanja. Pa da se nadmudrujemo. Lako je sam pričati u kameru o nekoj temi koju si sebi zadao. B6, magnezijum, protein, najbolja vežba za grudi. Jedni drugi kopiraju. U početku je išlo ono life coaching, motivacije, jake motivacije, svi nešto kao motivišu. E, sad su spremili da svi nešto pametuju. Ishodno tome, odlučio sam se da pišem o nekim tabu temama, pa sam prvu knjigu napisao, Osnovi anabolika, koja je jako dobro prošla. Tiraž je bio 1000 primjeraka, za mene fantazija, jer po statistikama kaže da u Srbiji nema više od 2000 ljudi koji su hardcore i striktno u bodybuildingu i fitnessu od mraka do noći. Od dana do noći, od jutra. Znači, ne postoji. To je 2000 ljudi koji živi i koji radi, obituju tome. Nije to neka grupacija. Ali što opet Kristijan kaže, mala bara puno krokodila, svi nešto pametuju. I svi neki novi dolaze da pametuju nešto. Da. U životu se nisu nabildovali, nikoga nisu spremili, niti pripremili. Znači, znaš šta znači to ovako? Ako si toliko pametan, i ako toliko poznaješ materiju o ishrani, o treningu, o suplementima, o odmoru, o regeneraciji, o povredama, o spravama, o načinu vežbanja, tehnikama, pa dobro, druže, sve je na to super. Na kom si takmičenjak? Ne mora to. Ajmo ovako. Sve je to super. A ovdje nam se ti skinuti i pokazat kakav si. Hoćeš neku sliku da kažeš, e, ovo sam ja napravio od sebe. E, ovo. Okej. Okay. I tako neko može da napravi uz pomoć anabolika, steroida, i to kažem, i da napravi. Aj sad idemo na level više. Uzmi nekoga, pronađi ga na ulici, kaži ti, evo vidiš, ajde te spremim za takmičenje. Nekoga ko nema nikako znanje, nikad nije ušao u teretanu, možda da ima predispoziciju, ali uzmi, napravi od njega to o čemu nama predaješ i pričaš da mi treba da radimo i da implementiramo. Evo ti, implementiraj na nekim i onda nam pokaži rezultate tvoga rada. Ili to bi bilo isto kao ovi pojedini stomatolozi. Oni pričaju, ubiše se o zubima, o belim zubima, o ovome, onome, a oni prvo sami nisu sebi sredili zube, ali onda mu kažeš, druže, a čije si ti zube napravio? A, da vidim ja tvoje radove. Kapiraš? Da, jeste. Sve je okej u teoriji. Daj ti to malo na praktičnom iskustvu. I u to ime ja ti poklanjam ovu knjigu, to je druga knjiga. Ovdje su opisani svi osnovni suplementi koji su neophodni za pojačavanje imunog sistema,
za zdrav način života, za dobijanje mišićne mase, skidanje kilograma. Moj uvod je dat zašto suplementacija danas, zbog čega, iz kojih razloga. Znaš, kada bi ovo pričao pre 10 godina i ovu knjigu izdao i ovo pokazao javno sad u misiju i pričao sad o ovome, već bi na nekoj drugoj televiziji završio kao diler, preprodavac, ne znam nija čega, jer da. Su ljudi to smatrali za drogu. Jeste, jeste. Znači, ovu kanticu i šejker i ovu kupicu sa proteinom, to su ljudi po Srbiji, a i u Beogradu. Joj, moj sin pije neke praškove, on yes. mučka neku drogu. Do skoro je to bilo. Do skoro je to bilo. I onda, znaš do kad je to bilo? Da, tad su krenuli svi sa vitaminima, proteinima. Do tada, doktori, šta piješ aminokiseline? Šta će ti to? Jesi lud? To bubrezi stradaju, srce, diže se pritisak. Kako je došla korona, shvatili smo da naš imunni sistem više nije kao, ne može da isprati trend modernog doba, virusa, bakterija i svega onoga što smo sami sebi skovali, pa su predragali abnormalne doze cinka, magnezijuma, vitamina C, glutationa, to se more lekova pilo i dan danas je ostala navika da kad odete kod ljudi u kući, otvorite kasetu gore ili u kuhinji, pa pogledate red bočica. A to nije bilo pre 3 godine. Nije. A ja o tome sam edukovao ljude. Prvi moj seminar u Novom Pazaru 2012. godine. Okupilo se oko 20-30 pazaraca. Došli ljudi u veri da čuju o steroidima, o suplementima, o svemu, da se napravi paralela, da je ovo dozvoljeno, da ovo nije, šta je dobro, šta je loše, kako, koje su neželjeni efekti. I ja sam tada pričao, ali ja sam za sve doživotno ostao hemičar. To je za njih hemija. Znaš kako, da. Ja, na primjer, ujutru probam, ja koristim stvarno suplemente. I, svi koriste. Znaš kako? I oni koji ne vežbaju. Da. Moraš uzeti nešto, ne može ti izdržati ni mišić, ni... I sad probudim se ujutru i izlazi mi tako neki random likovi po tom internetu. I ja sad zamišljam nekog lika koji hoće da krene na trener, ima volju i sve. Da. On o kreatinu. On će pre, posle, pred jelo, posle jela, kad ideš u WC. Zašto? Koji? Kad? Kako? I on će ostaviti, neće ni da trenira. Druže, pa kako hoćeš ta priča? Napravili su, od toga su... Vidi, napravili su atomsku fiziku. Da. Je bilo ono kao... A to je tako prosto. Ovdje imaš 5 osnovnih suplemenata i najbitnijih za bodybuilding fitness ili ne bodybuilding fitness. Zdravo telo i lep izgled. Evo ti, meni se desilo na fudbalu, tetive sam skroz nabio, loše trčao i nisam jedno 10-15 dana nisam pio magnezijum, cink, D3, omegu uopšte. D3 sam zaboravio, naravno, D3 su pričali. Ja osjetim kosti me nešto, onako boli me kost, boli me... Ja popijem pred spavanje, sad ću reko sve vitamina što je u kući, i ja grunem, ustajem ujutru kao nov. Da, ima i toga, a reći ti ima još nešto. Malo i placebo efekat ponekad. Dobro, mora, da. Da, placebo je kojeg, ja ti ne popijem kreatin, to je to na trenim trening kako treba. Tvrcam. Evo, Đoković kada je spomenuo kreatin dok je... Ali je skočila prodaja kreatinu. Ja kažem samo da mu ne podignu cenu na 150 evra. Ljudi do tad su isto govorili, kreatin ne valja, kreatin bubrezi, kreatin ovo. I onda kad je Đoković rekao... Tu se naduvaš od toga, to je strašno. Da. To je bilo, vidi, praškasta materija bela gore nego ove druge. Šta sam da radi neki momak koji ide u teretanu 6 mjeseci i nema neki napredak, a slušuje sve o suplementima i on zatrovan mu je mozak. Šta onda uradi? Evo ovako ću ti reći. Poruka za sve gledaoce. Isključite TikTok, Instagram ako želite da krenete da vežbate. Ništa vam i niko ne treba. Nemojte nijednog stručnjaka da slušate prvih 3 mjeseca. Nikog živog. Moje vrijeme telefon taj nije postojao, smart. Kada sam krenuo, ne govorim sad ja u moje vrijeme da je to dobro, ali vam kažem, to samo može da vam smuti mozak da ne znate šta ćete. Odite u prvu teretanu i pravac kod nekog trenera i kažite mu, ja sam početnik.
možete li mi napravite program za 3 puta nedeljno? Početnički program za ponedjeljak, sredu i petak ili utorak, četvrtak i subotu. Da jedan dan vežbaš, jedan dan odmaraš. Gdje ćeš kroz celu nedjelju da obuhvatiš celo telo, svaku skupinu mišića, noge, rame, ruke, grudi, leđa. Da podeliš parcijalno treninge, da ti u 7 dana prođeš celo telo. Tako radi, bez da piješ išta, bez da menjaš u ishrani išta. Gazimo stepenik po stepenik. Ne možemo da uđemo u teretanu odjednom i daj svega i mnogo. Da, da, da. Ne ide. I kao odmah ogledalo, pa zatekneš ruku. Ljudi. Pa to je proces koji se gradi godinama. Ne možeš da mi dođeš i kažeš ja bi nešto tako malo kao ti. Tako malo kao ja su godine, evo već 25. će. Znači, ako si došao u teretanu, budi spreman na čekanje. Budi spreman na strpljenje, na trpljenje. To je kao i vera. Ništa dobro se ne dešava preko noći. I na taj način budi spreman na jedan dug put i dug proces. Jeste, Boga me. Dug put. Da bi se utvrdio u nauci, da bi se utvrdio u teologiji, da bi se utvrdio u veri, moraš mnogo puta da izgovoriš jednu molitvu. A kad staneš, kao da nikad nisi. Tako da moraš stalno to da radiš. I onda za početnike 3 mjeseca predlažem prvih, najlepših 3 mjeseca u životu, treningu. Bez suplemenata, bez sređene ishrane, bez nekog specijalnog pomaka, samo treniraj. Bilo šta, treniraj u teretani sa smislom nek ti neko napravi program ili angažuj nekoga, druže, ko se dokazao. Nemoj mene, evo. Nađi nekoga od mojih takmičara. Nađi nekoga od mojih trenera u klubu. Pošalji mu poruku. Taj program ne košta više od 100-200 evra da ti neko napravi za 3 naredna mjeseca. Bolje da daš 100-200 evra jednom dobrom šampionu koji ima takmičarske licence, trenerske licence, certifikate, koji je dokazao radom na sebi i na svojim klijentima da on ne samo da se razume u materiju, nego zna i da je primeni i da napravi. To je kao slikar, to je kao vajar. Ok, vajar zna koja glina, vajar zna kako da to ide. A brate, šta je on izvajao? Daj neku skulpturu da vidimo koju je napravio. Tako su i ovi naši momci koji se bave bodybuildingom ili ti trenerskim tim poslom. Nemojte da slušate likove po TikToku koji u životu nisu podigli tek, slikali se ili ješ ga dižu nešto onako kao i svi osrednji. Koji nikada nisu ničim se zakitili oko vrata, koji nikada nisu nikome omogućili, pomogli da dobije bolju verziju sebe. Na taj način uložite pare u sebe, s tih 100, 200, 300, kupite taj program i ništa ne menjate. Kasnije idemo, korigujemo ishranu sljedeće 3 mjeseca. To je već 6 mjeseci, je li tako? Da, da. E, posle pola godine rada u teretani, možemo da razmišljamo koji suplement da kupimo. Tek tad. Da, da. Kada telo i mišić osjeti kontrakciju i stimulaciju da radi, čovjek, mladić, dečko koji je neaktivan bio do života, on da uzme ovu čašu punu vode i da radi ovo. Evo ovako. Evo ovako. Svaki dan, po 50 puta, njegov mišić se upali i da ima stimulans, jer on nikad duže nije, nikad jače ništa nije digo od viljuške i kašike. Znači, zaboravite odjednom, daj svega i mnogo. Teretana, pravo, 3 mjeseca, bez ičega ništa ne menjajte. Da mišići dobiju upale, da osjeti telo, da se nešto daže, da pokrenete mašinu. Kasnije, korigovanje ishrane, kasnije suplementi. To su ta 3 koraka. Jeste, to su najbitnije. Ja znam, na primjer, po sebi, ja treniram godinu i pol dana,
imao sam male neke pauze. Tek sad, posle godinu i po dana, ja vidim dobre promene, vidim da se rame iscrtalo, da se malo odvaja prednje, zadnje, srednje. Godinu i po dana. I onda me nikad neko kaže kao, brate, znaš ti šta sam, ja ustani svako jutro, pa pojedi, pa popi, pa onda prekršim, ne mogu da izdržim, pa se zasitim, pa se vrati, pa promeni. Pa ti nije dan, pa ne možeš da odeš u teretanu, mrzite. Da. A znaš šta se dešava tada? Odi. Nemoj da vežbaš, ali odi, sedi ovako i čuti i gledaj. Kao da si vežbao. Stvaraj sebi naviku da budeš prisutan u teretani. Čak i ako ti se ne vežba, ima dana, ni meni se ne vežba. Da, zasiti se čovjek. Posebno kad krenu upale, početak je težak, svaki bolovi, mrzovolja, još ako ne želiš da napreduš u tome, već to radiš zato što hoćeš da smršaš malo, hoćeš da budeš malo zdraviji, hoćeš da budeš malo lepši, da se dopadaš nekome. Dođi, sedi, gledaj kako drugi rade. Stvori naviku da taj sat, svaki drugi dan, govorim za početnika, opet sve. Da. Provedeš u tom okruženju, a bio si neaktivan ceo život. Ili si u pubertetu pa krećeš u teretanu. Ili si negdje tamo u 30. godini shvatio da moraš zbog srca ili zbog zdravlja, tako dalje. Znači, stvaraj naviku i to što ti kažeš godinu, godinu i po dana sam vežbao, jel? Brate moj, sad ovo kad si ti izjavio, znaš kada nas neko gleda kaže, a ne mogu ja, ko ću? Da, joj, dete. Ne mogu. Ne mogu nešto da uzmem, a? Ima nešto da popijem, ja, da mi daš ti nešto. Preko noći. Znači. E, sad kad smo kod toga, prečicom do sada. To je negdje sad, na internetu uvijek se vodi polemika ta kao steroidi, da, ne, dobri, loši, pozitivne stvari, strane, negativne strane. Kako bi ti sada objasnio ljudima koji gledaju šta su steroidi, šta su anabolici? Prva moja knjiga je govorila o tome. I posle, od kako postoji bodybuilding kao sport, nikad niko u javnosti na balkanskom području ili govornom području srpskog jezika, bivše Jugoslavije, nije izašao sa temom steroidi u javnosti. Ja sam napisao knjigu o tome. Knjigu sam napisao zato što sam zbog upotrebe istih doživio strašne posljedice po zdravlje i to nije bila upotreba, to je bila zloupotreba. 10 dugih godina sam bio korisnik steroida. Jer nemoguće i neosporno je raditi ovaj sport bez toga. Svako ko vam drugačije kaže, laže. Da li je to dobro i moralno? Naravno da nije. Ali ne možeš kad će onaj drugi do tebe to da radi. Svi će to da radi. Onda neko kaže, doping kontrola. Pa to postoji, ali kao i u svakom sportu, to se zna kad, ko i kako. Ja u javnosti izlazim ovako i pričam i onda sam nekima zasmetao zbog svega ovoga, pa su me okarakterisali kao lošega što o tome pričam. Ali i u mojoj knjizi i o tome kad god sam pričao, ja sam akcenat uvek stavljao na steroide, ne da podstičem nekoga ili promovišem upotrebu, već da ukažem na negativne posljedice i na loše strane upotrebe toga, da bi nekoga opovrgnuo i odvukao od toga, a ako već ne mogu da ga opovrgnem ili odvrgnem, ili da mu usadim da mu to ne treba, onda da bar ne zloupotrebi. A koje su negativne strane? Po meni ja uvijek bi stavio, obično stavljaju srce, krvne sudove, ćelavost, maljavost, impotencija, prepotencija. Ja bih ipak stavio prvu grupu neželjnih efekata psihološke prirode, psihičke prirode. Da, zavisnost. Zavisnost supermoći. Osjećaj. Ne može mi niko ništa. Osjećaj. Preterane motivacije i dominacije. Osjećaj. Promjene ponašanja i svijesti. Skraćivanje fitilja za reakcijom.
u reakcijama. Pojačana agresivnost, ali to pojačana, sam govoriš iz svog aspekta. Svog i svih ljudi sa kojima sam radio i gledao iz celog nekog tog miljeja bodybuilderskog, pošto su mi kolege, pa znam ljude, pa razgovaram s njima, edukujem se već 20 godina, mi je to preokupacija. I skupljao sam iskustva, pa sam u mojoj knjizi preneo, a i naučno-istraživački rad je u mojoj knjizi opisan do detalja šta kaže nauka, a onda sam uzimao izjave šta kažu korisnici. Koji si ti imao nuspojava? Jel si bio agresivan, jel te prebacio? Da. Preterana agresivnost. Nemogućnost rasuđivanja u datom trenutku, ako mi neko nešto kaže, pa ja sad mislim da je on nešto meni lično, a u stvari nije bilo lično, nego možda čak i dobronamerno. Promjena svesti, ponašanja zaista. Boga mi, nije kao alkohol i opijati da izgubiš svest, ne znaš šta radiš, znaš šta radiš, ali opet radiš krivo. Nemaš takt da saslušaš drugoga. Nemaš osjećaj prisnosti, bliskosti, emotivna otupljenost, samoživnost, narcisoidnost, ego, veliki. Da, ego tu puca. Puca. Ja. Moram ja, meni. Ništa vama. A sterilitet, jel utiče to na plodnost? Zatim, izvini, molim te, nesanice. Otežana spavanja. Problemi sam sa sobom. Kao žena u PMS-u. Raspoloženja. Sterilitet bi mogao da se izazove ukoliko osoba bi dugogodinja uzimala, a ne bi pravila pauze. Ja sam pravio pauze. I mislim da nemam s tim problema, napravio sam i dete. To je neki krajnji stilit. Da, da, da. Ali pre toga, zapušenje arterija, visok holesterol, problemi sa srcem, ćelavost, maljavost, ko žena tanji glas kod muškaraca, ko žena grublji glas kod muškaraca tanji, u toku uzimanja steroida, preterane erekcije, posle uzimanja steroida, impotencija, nezainteresovano za se, gubitak libida. Ali najgore su promjene u ponašanju. Tu su najgore promjene u ponašanju i najviše ljudi izgubi svoje voljene, porodice, prijatelje, žene se razvode od muževa zbog tih preteranih količina testosterona u njima, gdje ljudi jednostavno nemaju osjećaj za bližnjeg svoga. Nedostatak Boga, nedostatak vere. Gledanje sveta kroz šarene naočare u kojima vidiš i ceniš ljude samo po tome kako izgledaju. To nije mera. A koji je bio trenutak to da si ti prelomio i rekao si ne koristim, sad ću da kažem ljudima koje su nuspojave, da znaju šta ih sutra čeka? Ja sam već dugo vremena pričao o tome, unazad godinama, ali trenutak je bio taj osvješćenja moga kada mi je pukao ovaj lat 2020. godine i kada sam se opet spremao za to Arnold da probam, ali nisam uspeo. I kada sam otišao kod lekara da uradim krvnu sliku. I katastrofa mi je bila krv, holesterol mi je bio u nekim abnormalnim granicama, trigliceridi također, velike masnoće u krvi i na jetri. I onda sam bio u nekom stanju da sam prekinuo sve to, da sam promijenio ishranu i samo sam već buckao, čak nisam ni trenirao jako. Prešao sam na vegansku ishranu u tom trenutku i 9 mjeseci sam bio takav. I u narednom periodu sam krenuo da edukujem ljude i da delim to znanje. Jer kada si takmičar, zanesen medaljama i peharima, kada si slavan, nešto mnogo ne razmišljaš o svom zdravlju, a ono ipak ne preče, ali te ponese to nešto, taj neki gas, neki đavo,
moram još. Jesi imao krizu ti tada kada si napravio tu pauzu i ono, znaš, ono krene ruka da ti opada, ne stoji ti, na primjer, ja znam, meni neka majica kad mi ne stoji isto, meni već nije dobro, znaš, u glavi vidim. Nije mi dobro nikada kad mi se to desi, ali tada, zanimljivo, tekst sam zamenio psaltirom, a teretanu sam zamenio crkvom i našao sam mir. I shvatio sam da me je Bog tako kreirao kakav jesam, da ja mogu da se trudim da budem zdrav, ali da svaka druga kreacija, hemijska i veštačka u meni, nije hram Božji, a to je moje telo, i onda kao takav, to mi je davalo neku snagu i energiju da budem zadovoljan samim sobom. I to je, Boga mi, meni 2021. prelomni trenutak mog života. Kasnije sam slomio noge u 2022. i to je me zapečatilo da nikada više ne posegnem za steroidima, jer mi je rečeno kao, brati, to je to, nema više za tebe spasa, sad nogu ne mogu da skočim, ne mogu da čučnem, ne mogu da potrčim, definitivno sam poluinvalid i kopačke o klin, što bi rekli. I tu sam zapečatio svoju karijeru. Da, ali sad eto, kad smo kod tih nekih anabolika, steroidi i to, na internetu je krenula negde rasprava, ono, budiš se jedno jutro i vidiš da si ti negde koji si se borio i koji govoriš unu s pojavama i o svemu, probudiš se i vidiš da te na internetu prozivaju, dobijaš i pretnje i klipovi razni su izlazili, dobijaš sve nešto što ne zaslužuješ, neki feedback koji ti ne treba, i krenula je uopšte neka ta kao medijska hajka, internet hajka sa ovim, kako se zove, Markom Bojkovićem. Koliko je tebi to bilo teško tada i koliko je uticalo uopšte to na tebi, na psihu, na život, na posao? Uticalo jeste, zaista, ne mogu da kažem da nije lagao bi, ali ja njima ne zameram i ne krivim ih. To je čisto jedan vid dokazivanja, pohlebe i pokazivanja lojalnosti svom vlastodržcu, odnosno gazdi, koji je želeo da mi ukalja čast i obraz, ali mnogi se pitaju zašto, što, k čemu to, pa čekaj, šta? On nikada to nije uzimao. Da ne pričam o njima kako rastu preko noći i kako dobijaju sa 80-70 kila za jednu sezonu do 90 kila, pa svi MMA borci pričaju šta rade i kako se uzimaju. Ja sam ih javno pozvao da radimo i doping i drug test pred kamerama i u TV duel. Nisu se odazvali. Ali tu je pozadina. U jednom trenutku sam bio deo te korporacije. I kada smo se razišli u nekom saradnji i politici, ja sam odvojio se i napravio svoj sportski klub i udruženje Alfa Body. Aha, to je tad krenuo, da si ti počeo svoj klub? Tako je. Za godinu dana Alfa Body je pobedio njihov klub. Onda znaš šta je pozadina? Da, kreće onda, da. 5 godina si prvak Srbije. Konstanto si najbolji u Srbiji. Onda dođe neki bakić sa nekim Alfa Bodijem, a oni čak i nemaju teretanu pa te ometlaju. Boli. Pa jeste, da. Ovamo, udari na ego kao. Da, a ovamo imaš more teretana i more automobila i more para i more veza. I onda, kako može on? On je bio moj potrčko. Čum je bio. Kako može sad onda me prestigne? Ali kod tebe izgleda bilo svo znanje. Da, ali tu nema para. Znaš, i njemu nisu pare problem. Ja bih razumeo da smo... To je čist... sujeta, ljubomora, bolest, jer ako sam ja njemu najveći problem u životu i njima, ja im želim da im ostanem. Ali ja im njima opraštam i ne zameram. Taj Bojković je, mislim da on nije loš dečko. Sreće mi moje, on se meni javio i pisao mi poruke. Pa u tom trenutku nekom, kad sam sarađivao sa tom korporacijom i sa njihovim klubom, meni je njegov trener, da ga ne imenujem, molio da snimimo klip u kome on mene kao
hoće da prebije, a ja njega udarim tegom, da bi to zavrteli i lajkovi. Znači, sad ću po prvi put odati nešto u vašoj emisiji o celoj toj priči. Sve ovo što rade, oni rade samo za lajkove. I sve su to lažne frke, nameštene afere. Oni jednostavno žele da budu prepoznati i viđeni kao medijski bitni likovi. Ili sportske starlete, kako se bih nazvao. Ali ne želim da uredim. Zaista. Ako mene trpaš u kola i navodno me juriš po gradu, svi znaju gde sam, uvijek možda me nađete. Ja nikad ne bežim, imam svoj radio skretanja, mogu i da ga kažem u emisiji. Odmah, na Novom Beogradu sam, po A bloku sam, šetam se, krećem se, slobodno, tu sam, čekam vas. Mene kao juriš, pakuješ me u kola, a onda ti dođe neki tamo drugi na kuću, onda zoveš policiju i plačeš. Pa zar nije smešno što nemaš model isti ponašanja za sve? Ako si muda, ako si baja, ako si hrabar, bato, kolika je sila koja ti preti? Pa budi isti. Ja sam isti u Sarajevu i u Beogradu. Dižem tri prsta. I u Hrvatskoj, u Rijeci, kad odem, ja ponosno kažem ko sam. Tuđe poštujem, ne diram nikoga, a Boga mi ne dam na svoje i koja god sila da je preti, ja sam to. Ne mogu ja. A strah junaku obraz kalja. Eto tako. A? Tako. Koliko je bilo, ti imaš sina koji je mlađi, koliko ima godina on? 14. I prolazi on kroz neki period? Zato što uglavnom znam kada se dese tako neke stvari gde je pokrenuta neka mlađa populacija. Da. Hoće da se trpi neko nasilje. On baš ima problem sa time i mnogo ljudi i u njegove školi i svuda ga proziva. A on ne može baš da trpi i nije baš psihički dovoljno ojačao. Ma mlad je. Pa ga to jako pogađa, dovodi ga do besa, do problema s njim i tako dalje. Meni je žao što su mi ovo sve priredili u životu i uradili. Mada njihove želje su bile da ja ne hodam ovom zemljom. I oni su se zakleli da se neće smiriti dok me zatvore, ne znam samo zašta, ili na neki način one sposobe da ja mogu dalje da živim i radim na ovoj planeti Zemlji i predstavljam sebe, svoju porodicu, svoj tim, ljude koje me vole, svoj sport na način na koji to sam radio unazad godinama pre nego što su oni postojali, pre nego što je ta cela korporacija postojala, ja sam pričao u Dnevniku i na televiziji i po novinama izlazio. Ali sad njihovih 5 minuta došlo, oni su gore, mi smo tu dole, što možemo? Možemo da trpimo, da nas biju, udaraju i da se nadamo i čekamo jednog dana kad će i njihovo vreme proći. A proći će, mora da prođe jer sve u životu prođe. I kad ti je dobro, sine moj, otvori kutiju, a u njoj piše i to će proći. A i kad ti je loše, pogledaj tamo u istu onu drugu crvenu koverticu, ova je bila plava, pocepaj sine moj. Kad ti je najgore u životu, pročitaj šta piše. I to će proći. Sve proći. Tako da, nečasno je, nemoralno je. Nije sportski pre svega. Nije da, nema. Izgubio se moment fair play-a, pa ako sam nešto nekome tako strašno uradio, okej, trebao sam već da odgovaram. Nisam trebao da budem u emisiji. Okej, ako već ne mogu da odgovaram ili jednostavno vi smatrate da nisam dovoljno odgovarao, pa dođite mi. Slomite mi drugu nogu. Ne znam, upijte me, uradite mi nešto. Ja vas molim, režite se jednom sa mnom. Nemojte da pričate više na internetu i da trabunjate kao zle žene. Ovaj grad je nekada bio grad čast i poštenja. Neko ostane takav, bar vi, sportisti, bivši kriminalci, današnji, ne znam šta ste, organi čega, bar vi ne trebate. Ako se žene svađaju, ako se reality igrači svađaju,
na internetu i dobacuju. Daj, bre. Koja internet ratovanja, brate? Da, da, da. Dokle više to? Kome je to zanimljivo? I onda kao u komentarima, kao bravo, to, kome je to zanimljivo? Svako ko se malo ostvario, svako ko je malo produhovio se, svako ko malo veruje u neku višu silu, da ne kažem Boga, bilo šta, no ja verujem u Boga, taj će da se klanja gordosti tog greha i bacanja kamena prvi. Ne bacaj kamen prvi jer i ti si grešan. Ko zna šta i tebe čeka. Ne sudi nikome. Jer ne znaš kako će ti biti suđeno. I zato ja nisam želeo ovo, ja nisam pokrenuo ovo. Na prve napade sam odćutao, ali kasnije više nisam mogao da ćutim. I neću više nikada ćutim. E su pristali na te testove da radite? Niko ništa mi je obavestio. Niko nije pristao ni na šta. Ja evo i dan danas stojim na raspolaganju. Da ne kažem, pozivam. Duel, kamere, dvoboj, svako na svom polju. Kaže, mene bi taj neki MMA borac, neki drugi, nebitno, još pre ove situacije, dok sam bio u piku slave kao šampion, 2015. Evo recimo. Tad je Đakić bio popularan. Aha, aha. Dušan. Šta mislite, ko je jači, Đakić ili Bakić? E, pa je, brate. Pa to bi isto bilo. Ko je brži, brate, X6 ili BMW M5, brate. X6 dizel neki. Ovo džip, ovo, brate, trkački automobil. Kapiraš li? Da, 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 da. Znači, dva različita čoveka po konstituciji, dva različita čoveka po zanimanju. U sportu, pogotovo. Ko je brži? Da li sprinter ili, brate, dizač tegova? Znači, ko je brži? Da, da, da. A što nisu pitali ko bolje izgleda? Pa da se skinemo ja i Đakić pa da se pokažemo. Da li me razumeš? Da, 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 jasno. Ja, njega bi Đakić prebio. Pa naravno da bi me prebio. Baš je teško mene prebiti. To mu je sport. Pa ja ne bijem se s ljudima. Moji mišići ne služe da vas plaše. Ja moje mišiće bildujem da bi ja sebi bio lepo gledalo i da bi mene tamo neki sudija bodovo bolje. Ljudi, mešamo babe i žabe. A kad smo već kod steroida, pa uzimamo ga i bilderi uzimaju ga. Da, uzimaju steroide. Ali uzimaju i MMA borci više nego bilderi danas. Evo danas sam gledao nekoga u podcastu Inkubator u Hrvatskoj, neki Crnogorac je pričao baš o tome i onda priča kako je taj mali napredao 10 kila zadnjih par mjeseci, kao da je on tvrdi da je na hemiji. I kaže, nemojte da mislite da ja pričam da je on na hemiji, ali oni pričaju da oni nisu. Ja kažem da ja jesam, ali svi jesu. Da, da. Znači, ali opet dolazimo na temu. A zar je to bitno, brate? Zar je bitno u sportovima snage, izdržljivosti, u sportovima ekstremnim, ko je na čemu? Na profesionalnom nivou. Pa, brate, nije bitno. Znaš zašto nije bitno? Pa svima je sve dostupno. Pod broj 1. Pod broj 2. Svako rizikuje svoje zdravlje. Ne rizikujem ja tvoje, nego moje. Pod broj 3. Svako bira sebi put. Pod broj 4. Ako ja neću, pa neću da uzmem. Pa što ću da krijem tebe što ti uzimaš? Ja sam se odlučio da ću budem naturalan. Ti uzimaš, a mogu i ja da uzmem. Pa da se borimo na rame časti. Ali uvek već postoji taj izgovor, ali on je na hemiji. Da bi on opravdao svoju nemoć i da bi već spremio sutra ljude da će onda izgubi u tom meču. Da će onda bude lošije kotiran na bini, na takmičenju. Bato. Koga to briga ko je na čemu? Pa pola grada je na nečemu. Jeste. Ovo je sport, a današnji sport profesionalni je sve samo nije zdrav. Pa zašto sam ja nastradao ovoliko, polomljen ovde, polomljen ovde, krvna slika i to?
Pa ne zato što sam radio zdrav sport i zato što sam živo zdravo. Pod izgovorom zdravlja radio sam sport ekstremni koji mi je davao pare i novac da bi postao to što sam danas, ali sam morao da žrtvujem sebe i svoje zdravlje. Nisu bili samo tegovi, hrana, znoj. Žrtvovao sam još nešto mnogo više. Ali to je moj izbor. I ja nikome ne želim to da kažem i ne želim ljude da teram, niti ih molim ih da ne budu profesionalni sportisti. I sve što sam rekao danas govorim samo isključivo u edukativne svrhe. Da ljudi shvate koju muku danas i žrtvu nosi profesionalni sport i da ukoliko nisu spremni da je plate i podnesu, da to ne rade i nemoj da krive druge ako nešto rade. Jer pravila su za sve ista. Ponašaj se, trudi se, radi. I sad pričati ko je šta uzeo, to više nikoga ne zanima, druže, jer samo oni znaju kad ostanu sa samim sobom. Šta i kako? I kad se pogledaju ogledalo, ko su oni? Ili ko sam ja kad ostanem sam? A znaš šta sam da te pitam? Ti gledao sam na internetu, radio si trening sa Nixom. A negde Miroljub i Nixa su imali raspravu šta je bolje, biljni protein, whey protein, biljna ishrana, ima proteine, nema proteine. Kako su to dobre emisije. Da, jeste. Vidi, te emisije su poučene, zdrave, gledane, ljudi vole to. E, ovaj primer je zdrava konkurencija na kojoj se dobijaju lajkovi uz poštovanje sagovornika i onoga koji radi nešto drugačije. A ne ono, prozivamo te, nameštamo te u muriju, ne znam, drukamo te, etiketiramo te kao nekoga lošega i nečega da ti nešto radiš, tamo pravimo hajku na tebe, kao, brate, ono, znaš, da žele neko da ti se uništi, da ti se baš ono, kao da si mu se zamerio toliko da si mu ubio nekoga rođenoga svoga. A ovo, mi uradili smo šmekerski, ja i Niksa i on, koliko god da smo različiti, koliko god da jedno drugoga ne shvatamo, ne razumemo, mi branimo svoje stavove i interese uz uvažavanje drugoga i poštovanje kroz razgovor. I to je jako dobro propraćeno. Ja sam gledao kao ja 100%. Najjači klip na celom Balkanu u fitnessu. Znaš da ima more klipova u fitnessu. I znam. Je Nixin klip kad pada. Prvi moj i njegov klip. 2-3 miliona ljudi pogleda. Da. Obično gledaju 10, 20, 30, 50. 100 hiljada je maks da tematika fitnessa može da dobaci. 100 hiljada maks plafon. 2 miliona, 3. Ljudi. Je, ali zato što je interesantno, jer vas dvojica nosite dve različite energije i puni se te volje, sad joj tipa, gledaj sad ovo, vidi sad ovo, znaš, i to je ta pozitiva neka koja vuče ljudi. Da, Nix je manijak isto onako, znaš, što oni kažu kompleksa, ja ne smatram da imam kompleksa, ali, znaš, on poudario tuk na luk, znaš, bilo je top, vrate, i mislim da bi trebalo i želeo bi da snimimo jedan super trio. Ja, Niksa i Miroljub. To bi bilo kidanje. Znaš šta sam te pitao? Zato što Miroljub je neko ko zagovara zdravu ishranu, vege, biljke, sve to ima u biljkama, a Niksa je podržavao meso. Nema, dok ti ne pojedeš ni zlu komadinu, ne možeš. Ja ću da budem zlatna sredina ili ti, brate, ono... Kopirat će bijeli brokoli. Ja ću da budem kao sve u sredini, pa malo od ovog, malo, ja ću da balansiram u toj priči. A zaista, iako Niksa zagovara meso, ja na kome sam sad, ja i testiram neku carnivore dijetu, dok biljnu ishranu zagovara Miroljub, ja zaista smatram da nijedan ekstrem u ishrani, kao ni u životu, nije dobar i da je najbolji vid ishrane izbalansirana ishrana. I da treba uzeti dobro iz biljaka, a i ponešto iz životinjskog porekla i da bi takav vid ishrane dao najbolje rezultate u odnosu na zdravlje i lep izgled. Neosporno je da je biljna ishrana možda ne zdravija. Neosporno da mesna ishrana najbolje gradi mišići. Hajde da nađemo i od jednog i od drugoga nešto što valja i da uzmemo i da na taj način iskoristimo prednosti, benefite od obe strane. Da, treba. I onda smatram da je balans
ključ uspeha u životu. U svemu, pa i u iskreni. Ja negdje privodimo emisiju u kraju. Je li imaš nešto u životu da bi promenio? Da možeš da vratiš vreme? Šta bi nešto, ili bi uradio nešto drugačije? O tome dugo nisam razmišljao. Ali sigurno da imam, a reću ti jednu situaciju koju bi radio svakako drugačije. Ne bi se nikad kupao za ognjenu Mariju. 30.7. je praznik kada sam slomio noge. Ja sam na sveti dan slomio noge, a onda sam kasnije malo čitao. Narodna verovanja kažu da se taj dan ne treba kupati. Ne treba se kupati, da. I ne bi ni pošao tada tamo gde sam pošao, a pošao sam u tu banju suboto jutro. A mala, mada me nešto izustavljalo. Dva puta. Jednom sam nešto kao za malo skrenuo s puta u tom putu, pa me je pred banju zustavila policija, pa sam se svađao s njima, pa su hteli da me privedu, pa su me na kraju pustili. Nije mi se dalo. Znaš, ono, čekate sudbine na ćošku. I da! I evo već godinu i po dana vučem tu muku i taj problem sa desnom tom nogom. I svaki dan živim u bolu. Ako bi šta promenio u mom životu, bolo bi da mi nestane taj bol i da nikad nisam, da sam prespavao to jutro ili je otišao bilo gde ili proveo ceo dan u crkvi. Ali eto, sudbina je tako. Da ne pomenem gledocima. E, to je to. Lepomir je otišao, spuštao se iz toboga gde je bila ugašena voda koja treba da te zaustavi pad. Međutim, on kada se spustio, udario je u kraj tobogana, u zid. Nije bilo te vode koja je trebala da me zaustavi dole. Malo zvuči nenormalno, kao i sve u mom životu, i nelogično. Da, ali kao, ko je zaustavio vodu? Radnik. Je moguće to da se moguće, jer je vidio da više nema ljudi, da nema gužve. To je bilo pred krajem vremena, on je zavrnuo dole vodu, ispraznio, a gore nije stavio onu zaštitu da ne može. I niti je bio spasio da me uputi da ne može. Znači, namestilo mi se. Kako te čeka to je? Čekate, ne možeš da ga izbjegaš. Znači, sad će mnogi koji me znaju kazati, pa dobro, brate, on priča o tome već godinu i po dana. Ljudi, ja sam od toga osedeo ovuda, brijem se. Brate, ja nikad nisam, ono, tu tad sam osedeo, dok sam ležao u kolicima. Ja sam 3 mjeseca prvo u krevetu, 3 mjeseca u kolicima. Vežbao sam iz kolica sa nekim trakama, tuber, gumama. Brate, to je toliko razorilo moj mozak i psihu, da sam se prvi put u životu pitao, a svašta mi se u životu desilo, hoću li ovo pobediti? Hoću li izaći normalno iz ovoga? Da ću ceo život biti ovakav? Da ću ikad hodati? Hvala Bogu, hodam. Ali, od jutra do mraka. Kao zub kad boli, ono tinja. Znaš kad te zub onako bolucka? U mozak. Eto. Svaki moj pokret po desnoj nozi zvoni ovde. Koliko ću ovo izdržavati? Svaki dan sam na lekovima, brufen, akroksijal neki. Koliko ću ovo moći da izdržim? Samo duša moja zna. Ne znam. Nisam došao da se jadam, ne želim da me niko sažaljava. Ovo je moj krst koji nosim i poneću ga časno. Ustao sam, pobedio sam sebe, a malo pre smo razgovarali, imao sam jednu konstataciju jako dobru. To nisi ti rekao samo, to su medicinski stručnjaci rekli, svi doktori koji su me videli, budi srećan što ćeš jednog dana moći kako tako da hodaš. Jer svaki drugi čovjek koji nije vežbao i da ne vežba, a da mu se ovo desilo, trajni invalid. U kolicima. Sigurno. Kičma, kukovi, kolena, nešto bi izletelo. Koji je to pad, koji je to udarac? Kao sa 3., 4. sprata, pum gas, kao raketan dole. I direktno sa 2 noge ovako, u onoj kadikaci, ovako si, pum gas u zidu. Obe noge smrskane. O, kakva je to bol. Ovde peta, ovde peta iskočena zglobom. Druže, kom glava, tolike noge bile. Modre, modre, pune krvi unutra. Ja rekao, amputacija. To sam pomislio. Amputacija. Kraj. I onda kad je sve to počelo i kako se nekako išlo,
kad sam shvatio da ću imati doživotni problem u desnoj nozi. Koja depresija, 3 mjeseca nisam, brate, izašao iz kuće. Ne mogu, kako krenem, boli. Ma ni lekovi nisu pomagali. Tad prvi put, jedini, sam se zabrinuo za sebe. Ovo sve ostalo je mače kašari, kažem. Kad sam preživao ove noge, preživeću sve. Preživeti sve, jeste Boga. I došli smo do samog kraja, bi zamorio sve gledalce koji su sada na YouTube prate. Neka lajkuju video, neka ostave komentar. Hvala ti što si došao. Hvala što si bio gost. Hvala tebi. Nenadano je iskočio poziv. Zahvaljujem ti se što si me prepoznao kao dobrog sagovornika i čovjeka koji tebi, tvojim gledocima, vašoj televiziji, može da doprinese na neki način pozitivno i podrži priču. Zaista mi je bilo lepo gostovanje, prelepa najava i nadam se i u budućnosti da smo uvijek tu jedni za drugi. Jesmo. Šta god treba, tu sam i negdje cenim kod tebe to ne samo sport, ne samo uspjeh, titule, zvanja i to što si postao prva medijska ličnost, ja mislim, u Srbiji koja je onako pokazala svoje telo i da su svi rekli, a ubatice, šta je ovo? Šetao sam se Knezom. Znaš da sam od tebe prvo izašao da se šetam Knezom? Go! I snimali su me na TV eksplozivu, pa su me svi isprozivali. A dobro, hoće ljudi tako. Da. Ali drago mi je kod tebe što si u svim tim problemima ostao sam i sam sa sobom si nazio motivaciju za trening, za borbu, za uspjeh, za eto internet napade, kad je došlo i novo vrijeme, gdje se ljudi grupišu da bi bili popularni, jaki, mangupi. Na meni je mnogo. Da, i ti si neko ko sam u svemu tome, ja to ogromno cijenim i to najviše volim, i s obzirom da te pratim godinama, kada mi se ukazala prilika da te zovem, čim sam dobio tu mogućnost, ja sam uzeo, rekao, koga ću sljedećeg, ajde, pošaljem Lepomiru poruku da vidim da li će onda dođe, zato što stvarno cenim sve oko tebe što si uradio. Ljudi će uvijek da osuđuju i ljudi će uvijek reći, ego manija, svako je u svom poslu, pa i konobar kad se nađe u društvu, negdje on će kaže, kako ja nosim, pa ja nosim 5 piva, ja stavim druže, znaš ono, 8 ovala i svega i zidar će da se hvali za svoj rad. Moler se, svako se hvali za svoje. Ja kažem, ja čim meni prvi mišić izađe, ja sam, čim odradim triceps, ja već zatežem ruku na ogledalo. Ali to nema potrebe da onoga koji gleda sablažnjuje. Da. Jer ja to ne radim da bi njemu bilo muka od mene ili da bi njemu nažao nešto činio. Ja to radim ili sam radio jer sam voleo moj progres. Da, i treba da se pokrenu ljudi i negdje telo čini najviše voda. Naš sponzor je večeras Divna voda, tako da pijte divnu vodu, organizam se sastoji od vode i neka bude kvalitetna i vama. Želim da vam se zahvalim što ste bili uz Hype televiziju, pratite Hype portal, Hype YouTube, pratite sve moje emisije. Nadam se da ćete večeras izvučiti ogromno znanje i nemojte samo površno da pratite, nego dobro slušajte šta je sve Lepomir pričao, jer ima puno korisnih znanja. Možda vam sin kreće u teretanu, možda vam neko ide u teretanu, možda vi hoćete sad idete u teretanu, možete da znate i za sebe i da druge možete da posavjetujete zato što ćete ispratiti ovu emisiju onako kako treba. Pružite podršku svakom, krenite da trenirate zato što zdravlje treba da bude na prvom mjestu. Ja vas ljubim i vidimo se.